Ljubavnici Maja Marinković i Marko Njušević i Anjuš svađali su se celo jutro i taman kad je izgledalo kao da su se primirili i zaspali, krenula je nova svađa. Zašto si mi rekao da ću vidjeti ujutro kako ćeš se ponašati? Zašto? Kukala je Maja. Spavaj, Majo, rekao je Anjuš. Ajde se zakuni u krunu da nisi rekao to, rekla je Maja. Majo, prestani da me provociraš, neću da se kunem ni u koga, rekao je Anjuš. Ti mene hoćeš da diskvalifikuješ? Ne, ovo je kraj, kraj i besin je bio Janjušević. Jel vidiš šta mi radiš? Jel vidiš šta mi radiš? Urlala je Maja. Ne, ova devojka je bolesna. Šta je s tobom više? Šta je sa tobom više? Ne mogu više da izdržim tvoje ponašanje i tvoje provociranje, urlala je Janjuš. Stalno završavaš sa mnom, ne mogu više to da izdržim, ne mogu, jecala je Marinkovićeva. Lezi tu spavaj, ovo je bolesno više, blamiramo se, lezi spavaj, rekao je Janjuš.